Slušali ste Zaboravljeni valcer broj 1 Franca Lista, a odsvirao ga je moj današnji gost, pijanista Nebojša Maksimović, inače i vanredni profesor Fakulteta muzičke umetnosti u Beogradu, kome želim takođe dobar dan. Dobar dan. Evo danas razgovaramo u susret koncertu koji će biti održan u četvrtak, pa vas molim da nam na početku kažete o čemu je reč, kakav je program. Pa to je jedan od niza koncerta koje sam ovog proleća imao, što u Beogradu, što po Srbiji, što van Srbije, sad ću malo da se osvrnem na to. U četvrtak je koncert u meni jako dragom prostoru u galeriji Srpske akademije nauke i umetnosti, to je 23. maj u 18 časova, ulazi kao i uvek slobodan. A program je nekako, da kažem, u dve celine podeljen. Prvu celinu sam posvetio Šumanu, tu je arabeska i simfonijske etide, a druga celina je posvećena Listu. Ima nekoliko Paganini etida, jedna legenda, ovaj Zaboravljeni valcer, još neki sitniji komadi. Tako da, poprilično mnogo tu ima muzike i za sviranje i za slušanje, kako da to kažem. A onda posle toga iduće nedelje idem u Banja Luku, sviram u Banskom dvoru tamo 28. maja, tako da eto, non stop ne nešto. Da li je teško danas i kako izgleda uopšte biti sam svoj menadžer kada je reč o umetnosti u Srbiji? Koji bi izraz upotrebio? Šizofreno? Pa ne znam. Recimo, pa jes malo, pa malo nekako čudno kada sami dogovarate detalje koncerta, mislim, kad treba dođete, šaljete programe, slike, materijale, posle skupljate programe, materijale, dogovarate se vreme, kad je proba, novine, ovamo, onamo, detalje, ugovori, sve ostalo, projekti. Ne znam, šizofreno, eto. Ne znam kako drugačije da se izrazim. Vi ste se već izveštili u tome. Pa nekako više ne osjećam da kažem to, googlao sam, ali da je to baš onako zabavan deo posla, to bi trebalo možda Horovica citirati, koji je rekao kao na sviranje klavira je mnogo lepa stvar, kaže, sve ono ostalo što ide oko toga me izluđuje. Da. Mislim, a sad to prevesti na naše okolnosti gde uvek ima nešto, da nešto fali, bilo tehnički neki detalj, bilo šta znam. Da. Kažete da vam je prostor u kome ćete održati koncert u četvrtak posebno drag. Zbog da, čega? Zato što tu sam recimo održao prvi solistički svoj koncert pre koliko? 25 godina? Više? 26-7? Au. Tako da iz tog nekog razloga mi je drag i mnogo puta sam svirao tamo i prosto i drag mi je zato što, kao što mi je, na primjer, drag je ova Artget galerija u Beogradu, dakle, dolaze snimci koje ćemo danas slušati, to je bilo prošle nedelje, to jest prošlog ponedeljka. Zato što nekako uvijek se tu skupi se ljudi koji prosto vole da čuju muziku, vole da dožive nešto i onda uopšte nije teško ni svirati, ne znam ja, dan za danom, nedelju za nedeljom. Dešavalo mi se bukvalno i dan za danom, ali to uopšte nije teško onda, u takvoj situaciji. A koliko često nastupate? Ja ne znam, to varira opet. To je povezano sa vašim prethodnim pitanjem. Otprilike onoliko koliko uspem da organizujem toga u datom vremenu, a opet s druge strane tu ja sam sebi postavljam neke prepreke, zato što, na primjer, ne volim da se ponavljam, ne volim da ponavljam stvari koje sam svirao skoro svake sezone, je sve nešto sa izuzetkom par nekih kratkih kompozicija, uglavnom je to sve nešto što nikad nisam svirao ili što nisam svirao, ne znam, po 20 godina. Tako da ni ne mogu zapravo da to radim non stop, treba mi neko vreme da to sve procesuiram u sebi. I onda, a sve to mora se zakazuje dosta unapred, tako da je to uvijek eto, u nekom, ne znam ja, haosu, da, šizofrenom. Pa da. Dobro, čućemo sada, naravno, kao što ste rekli, još muzike sa prošlonedeljnog nastupa i bit će to dve Paganinijeve etide, broj 2 i broj 5. Obrnutim redom, 5 pa 2, Edur, Valjda, Jezur, ne, idu Ezdu, pa Edur, okej, okay. Da. Okay, dobro.
Vi ste na talasima Radio Beograda 2 i u vremenu muzike ste upravo čuli dve Paganini etide Franca Lista u izvođenju mog današnjeg gosta Nebojše Maksimovića. Nebojša, kako to izgleda kada pročitamo vašu biografiju? Vrlo me interesuje da li se sećate uopšte kada ste primljeni u muzičku školu. Piše da ste sa 4 godine primljeni u muzičku školu, a sa 15 na Fakultet muzičke umetnosti. To ono što smo mi nekada zvali wunderkind. Pa ne znam više kako to izgleda, odnosno sećam se. Sećam se, ali ne znam, nisam ja to tako, da kažemo, dramatično doživljavao, pošto uvijek sam dosta vremena provodio za instrumentom, uvijek sam volao da sviram, me zanimalo sve vezano za tu materiju. Tako da nisam ja to tako, da kažemo, dramatično doživljava, evo sad sam upisao ovo, sad se nešto, Bog zna koliko promenilo. Da li je to prerano, da li... Se ne znam kako za koga, ali opet kažem, nisam osjećao neki, da kažem, specijalan pritisak u tom smislu, zato što na kraju krajeva, pa i danas dosta se bavim time, odnosno hoću reći, dosta sam posvećen tome, bavim se svime što je vezano za moj instrument i Nemam sad nekako drugačiji pristup tome nego što sam imao, ne znam, pre 20 godina ili pre 25 ili pre 10 ili pre 15. Uvijek probam da izvučem maksimum iz toga što radim, tako da ne znam kako bi odgovorio na pitanje, ne znam kako bi se osjećao zato što sam upisao s 15, ne znam. Da li sam baš bio wunderkind? Pa dobro, da, to jeste definicija toga, ali da li sam se tako osjećao? Ne, uvijek, jedino što sam uvijek znao ću time se bavim, nikad nije bila šansa da bih mogao se baviti nečim drugim u životu osim sviranjem. Pre 10 godina, da, ispada da mi ove godine slavimo 10-godišnjicu vašeg doktorata. Da. Odbranili ste zapravo prvi umetnički doktorat na našem fakultetu. Pa šta je to za vas značilo uopšte u tom trenutku i šta vam danas znači? Pa šta jednom pijanisti znači doktorat? Pa ne znam kako bih to rekao, mislim, tada su uvedene po Bolonji ovaj, doktorske studije kod nas na fakultetu i kad položite gomilu drugih predmeta, na kraju dođete i do završenog doktorskog ispita sad. Što je meni to išlo nekim redosledom, pa bilo je to i dosta izbornih predmeta, otkud znam. Mislim, u svakom slučaju nekako sam prvi došao do toga i onda je to počelo da se vrti po, ne znam, intervjuima, biografijama, prvi umetnički doktorat, da sam ja baš to tako dramatično shvatio, što sam ja bio prvi, ja ne znam, mesec dana kasnije neko drugi. Ne, iskreno, to mi je bio jedan od mnogih koncerata te godine, tako da... Da, to je bio, dakle, koncerti... Da, to je bio koncerti, teorijski pisani rad, ali, kažem, ne mogu sad da kažem da se nešto posebno dramatično sećam tog nastupa kad ih je bilo, ne znam, još desetak sa istim ili sličnim programom te godine, tako da šta mi to znači sad sa ove distance? Pa šta vam znači taj, recimo, taj teoretski deo rada, dakle, pisani? Pa i to je opet komplikovano odgovoriti zato što tematika tog rada je bilo romantičarski virtuozni pijanizam s posebnim osvrtom na Horovicove transkripcije i tako to. Ali ja se time opet bavim strašno dugo i dalje ih sviram, a svirao sam ih i pre toga godinama, svirao sam ih i tada, svirao sam ih i posle, sviram ih i danas, razne, mislim ne iste naravno, ali svirao sam toliko mnogo njegovih transkripcija, uopšte toliko sam i čitao o toj materiji, toliko slušao toga i toliko čitao nota tih i ima još nekih koje nisam stigao prosto da odsviram. Tako da, i to mi je opet, da kažemo, jedna od stvari kojima se inače bavim. Tako da kod mene se to ispalo poprilično spontano i sama tematika i sam doktorat, kao što isto tako ispada i ovaj program koji sam sad svirao ili program koji sam svirao, ne znam, prošle godine ili pretprošle godine, jer uglavnom bazično govoreći gledam da, odnosno kad biram sebi program, biram program, kako da kažem, koji mi se svira i sluša. Mislim, znam da ovo sad zvuči, pa dobro, ne znam nija kako, ali ono što mi se svira u tom trenutku ili ono što mi se sluša u tom trenutku, a ja rešim da ja sviram umjesto da slušam. Da. Naprimjer, eto. Otprilike tako nekako biram programa. Ali on je stilski negde ipak određen, bez obzira na to. Pa dobro, stilski jeste ipak određen zato što, opet kažem, ja imam dosta interesovanja za različite i vrste kompozicije i različite kompozitore
i različite forme. I onda najveći problem kod biranja programa se desi kako sve to svesti na neku, da kažemo, izdržljivu normu od sat i 15 ili sat i po koliko već treba za dotičnu priliku, a kako ne staviti dva i po sata onoga što mi je bilo u tom trenutku na umu. Da. Otprilike to mi je jedini, kako da kažem, to su mi jedine dileme kod pravljanja programa, šta izbaciti. A šta vam je draže, nastup, dakle, klavirski recital ili nastup sa orkestrom? I šta je veći izazov u stvari za vas lično? Pa sviranje sa orkestrom je praznik. Naravno da je praznik. Ili bi barem trebalo da bude. Kod nas svakako, jer je jako teško doći do orkestra. Ali opet, ja bi se ipak opredelio za recital, zato što, kako da kažem, muzika je poprilično, da kažemo, rizična profesija. Nikad ništa ne ispada onako kako ste planirali. Pa ako ništa nikad ne ispada onako kako ste planirali, a ja definitivno imam dosta tendencija ka, da kažemo, rizičnom sviranju ili svemu ostalom, onda najviše volim da odgovaram sam za sebe, bilo u pozitivnom, bilo u eventualno negativnom smislu. Mislim, to se uglavnom ne dešava, ali samo kažem. Da. Nekako onda znam da je to ipak u mojim rukama. Pomenuli ste ime Vladimira Horovica više puta. Da, nekako su uvijek. To jeste bilo jedno od mojih pitanja, odnosno od tema za razgovor. Horovic kao inspiracija za vaše sviranje i za vaše pisanje. Pa, to je i promišljenje. Mnogo, mnogo davna inspiracija, da kažem, negde od vremena kad sam upisivao Fakultet muzičkih umetnosti, znači opet 25 godina unazad, možda i više. Jednostavno, tad, koliko sam imao, 14-15 godina, ne znam, fascinirao me je zvuk koji je dolazio sa tih ploča iz diskova koje sam dobio u tom momentu njegovih, i nekako drugčija estetika od svih ostalih pijanista. Mislim, naravno smo svi mi odrastali na Richteru, na Pogoreliću, na kome sve, ne. Ali šta ima Polini. Horovica, nemaju drugi? Šta ste vi u stvari? Pa to kad bismo sad uzeli da pričamo, da bismo mogli pričamo tri dana, ali generalno šta ima, prvo je bio ton, prvo je bio zvuk, drugo je bila ta neka vrsta, da kažemo, briljantnog razmišljanja, ne samo sviranja, nego Horovic je meni nekako, kad bismo išli u druge neke umetničke oblasti, bilo bi otprilike s kim bi ga uporedio. To je nešto totalno specifično ko, recimo, ne znam, Gaudi u arhitekturi ili Queen u muzici popularnoj ili tako nešto, a igram slučaj ovim sva tri. Tako da, nešto što je poprilično specifično i nije baš, ne pripada baš glavnoj struji, ali jeste blizu glavnoj struji. Ali je autentično. I nekako je autentično. I onda, tako da tu me zainteresuo taj i način sviranja. Dobro, posle naravno kad su se pojavile i videokasete ovde kod nas, to su još 90. Onda je bilo skupljanje toga, pa kako se dobija taj ton, pa ono, naravno na užas većine koji su bili oko mene tu. Da. Mislim, ali dobro. Dobro, vjerojatno se neki dan danas zgražavaju, ali šta im ja mogu. Dobro. Dobro, može da se kaže zaista da vam je u tom nekom smislu Horovic je poslužio kao, ne samo kao inspiracija, pa jeste, kao neka kao, vrsta kao, uzora. Da kažemo, pa ne čak ni kao uzora. Nikad ne bukvalno. Nisam, nikad ja nisam... Da imitirate sada. Nije mi palo na pamet da kopiram interpretaciju nečiju ili nešto, ali ta neka vrsta sviranja koja je malo danas, da kažemo, i zaboravljena. Ima naravno ljudi koji sviraju dan danas na sličan način, recimo, ne znam, Denis Macuev, Arkadi Volodo, sve tu da pomenem dva. Evo sad ste pomenuli, da li je moguće kopirati interpretaciju? Pa naravno da je moguće, ali je suludo, mislim, to ni na šta ne bi ličilo, to je kad biste kopirali nečiju sliku, pa to rekli da je vaša ideja, mislim, potpuno užasno. Dobro, sad kad pominjemo i te velikane na kojima ste vi svi učili, jel, slušajući, odrastali, kako vam danas izgleda pijanistička scena u Srbiji i da li možda to suviše smelo pitanje na kojim veličinama će odrastati naši mladi pijanisti? I da li se sad pojavljuju možda? To je poprilično komplikovano pitanje, jer danas je nekako mnogo drugačije vreme nego kad smo mi bili studenti.
ne znam, sve se nekako brže dešava, ljudi gledaju da negde odučim, završe studije ili tako nešto, ili da odmah nađu neko svoje mesto ovde ili onde. Ne znam, komplikovana ova profesija, odnosno ne znam koliko je profesija kojom se bavimo u skladu sa današnjim vremenom, ne samo u Srbiji, nego generalno. Ne znam koliko je uopšte bilo koja umetnička profesija u skladu sa današnjim načinom življenja, to kažem nažalost. Tako da nije baš mnogo čudno što u mnogim umetničkim granama moje omiljeni umetnici, nisam mislio samo čak ni na pijaniste, nego i na druge vrste muzičara i na neke potpuno druge vrste umetnosti, ne pripadaju baš današnjem vremenu. Mm-hmm. Mislim, pa i većina mojih omiljenih pijanista nije više među živima bar nekoliko decenija. Horovic, recimo, 3 decenije. Ne znam. Da. Ostali omiljeni su mi, ne znam, ja, Rahmanjinov, Hoffman, ljudi koji su otprilike preminuli posle Drugog svetskog rata neposredno. Mm-hmm. A šta kažu mladi muzičari danas, ko su njima uzori? To mislim da je pravo pitanje za njih, a ne za mene. Pa dobro, ali sigurno razgovaraju. Pa dobro, da, ali dobro, ima tu različitih odgovora, ali sigurno ne ovi koje ja navodim. Bila je ovo Legenda broj 2, Franca Lista. U Horovicove obrade, mislim, mnogo drugče nego standardno. Da, obradi u izvođenju pijaniste Nebojše Maksimovića, mog današnjeg gosta, odnosno gosta emisije Vreme muzike Radio Beograda 2. Evo, razgovaramo u susret koncertu koji će biti održan u četvrtak u galeriji Srpske akademije nauka i umetnosti, a ujedno razgovaramo i o prošlosti. Vi ste magistrirali na Akademiji Santa Cecilia u Rimu. Da, i u Beogradu sam i u Rimu 2 puta, znači. Tako je, i završili ste majstorske kurseve kod zaista eminentnih pijanista i pedagoga. Koliko je to pomoglo vama kao umetniku, kao sviraču, dakle, kao zanatli sa jedne strane, a koliko vam je obogatilo taj neki umetnički obris? Pa iskreno, svi ti, da kažemo, i master klasovi, studiranje na više mesta i odlasci na takmičenja mogu da pomognu čoveku dok se razvija kao ličnost i kao umetnik, u smislu prvo što čuje mnogo različitih stvari koje ne može sve na jedno mesto da čuje ni pored najbolje volje. Drugo što, kako bi se to laički reklo, vidi gde je negde u odnosu na to šta se dešava u ovoj ili onoj zemlji ili na ovom ili onom konzervatorijumu. Mislim, nisam ja neki, da kažem sad, spektakularni fan takmičenja, čak možda i naprotiv, ali o tome možemo i kasnije. Ali prosto, to jeste neki način da kad odete na neki drugi konzervatorijum ili na neko takmičenje, prosto vidite na kom ste nivou odnosno na druge, ne u nekom, da kažem, sportskom smislu, da vi se treba da se trkate sa nekim ili nešto, ali prosto vidite kako se to radi tamo, kako se to radi ovde, pa vidite šta od toga možete da primenite, usvojite, ili treba da primenite, ili ne treba, ili već kako se desi u situaciji. Dobro, to je kada je reč o tim majstorskim radionicama. Pa i kada je reč o studijama, realno. U redu, ali sada ako pominjete trke, ipak ste u trci kada odete na takmičenje, je li tako? Pa me interesuje i taj vaš lični odnos prema nagradama ili takmičenjima uopšte. Šta je ono što je tu mana, šta je prednost? Pa opet, prednosti su ovo što sam naveo, što, na primjer, kad idete na neka velika i bitna takmičenja, prosto morate sebe da nekako pozicionirate, ili tako, disciplinujete u nekom smislu, da svirate u isto vreme program za 3 različite etape, znači, ne znam, gomilo je tida, gomilo sonata i neki koncert i šta sve ne, kako na kom takmičenju već, što ne može da bude loše za nekoga, pogotovo ko se razvija i ko treba da ovlada mnogim veštinama tek. I opet isto vidite na kom ste nivou odnosu na druge, i to je ono što bi se reklo, što ja smatram za neke prednosti takmičenja i zašto takmičenja jesu potrebna mladim muzičarima i pijanistima. Ali sad dolazimo do onoga, do, kako bi se reklo, druge strane medalje, koje mislim da nisu baš svi uvek svesni. Ne mogu baš da kažem da sam ja bio svestan toga baš uvek pre, ne znam, 20 i kusur godina. A to je da u samoj suštini stvari, vi kad idete na takmičenja
taj koji pobeđuje nije uvek onaj koji, da kažemo, je... Koji je najbolji. Pa, ne, teško je to reći najbolji, ali onaj koji je, da kažemo... Pa eto, najbolji primer koji uvek pominjem kad me neko o tome pita, to je Pogorelić Chopin takmičenje u Varšavi 80. Mi koji smo stručnjaci znamo ko je tad pobedio, a Pogorelić je ispao u polufinalu zato što nije bio po ukusu svih članova žirija. A u suštini poenta priče da na takmičenjima uglavnom pobeđuje onaj koji, da kažemo, ne izazove mnogo oprečnih mišljenja ili ko ne izazove mnogo negativnih komentara, odnosno u prevodu onaj koji se najmanje ne svidi, odnosno najviše se svidi svima. E sad, onaj koji se najviše svidi svima, da li to znači da je on najbolji? Pa, moje mišljenje je da ne. Da. Čak nikako, čak naprotiv. I generalno gledano, to je velika mana takmičenja koju mnogi shvate, da kažem, pa možda ne baš prekasno, ali... jednostavno, ako to shvatite na vreme, onda takmičenje posmatrate kao nešto što može da vam donese neke pozitivne stvari, to je ono što sam već naveo, da neku vrstu discipline, širenja repertoara, nova iskustva u smislu da čujete kako se svira u ovom ili onom kraju sveta ili slično, mada jeste danas to u vremenu interneta dostupno i na drugi način, ali ipak uživo je uživo, to ne može da se meri. Tako da kažem, ako shvatite ovo da ne treba trčati za time da zadovoljite svakoga, jer to je u bilo kojoj vrsti umetnosti ne samo nemoguće, nego po meni potpuno i pogrešno i nepoželjno i koji god drugi epitet možemo da... Zato što da bi čovjek uopšte mogao da ima neku vrstu, da kažemo, umetničkog iskaza, on mora da ima neki stav. Ako ima neki stav i iznosi ga jasno, ne postoji nikakva šansa da će se to svideti svima. E ako se neće svideti svima, na nekom, da kažemo, takmičenju neće dobiti prvu nagradu, pa nema trika. Da. Tako da, iz tog nekog razloga smatram da eto, tako bi iz današnje perspektive, odnosno već nekoliko, pa ne znam, 10-15-20 godina unazad to posmatrao, ali kažem, to treba mladi ljudi da shvate, zato što onda će i pobeći od glavnog problema današnjih, ne samo muzičara, nego uopšte umetnika, to je uniformnost, da svi zvuče, sviraju i izgledaju manje više isto. Mislim. Da. A da li je, evo sad, iz ove perspektive, kako je vama bilo, da li vam je bilo stresnije da idete na takmičenje ili da izađete na neki koncert u nekoj velikoj dvorani, prestižnoj? Pa od čega ste imali veću tremu? I da li ste imali tremu? Pa ne znam, zato što... Vi ste dosta nastupali, ja pretpostavljam da je to neka rutina bila u pa nekom jeste, smislu. Pa jeste, i to davno, zaista, mislim... Stvarno nastupam od svoje četvrte, pete godine. Imam više toliko si ne sviđa. Stotina hiljada, stotina i hiljada, mislim, ne stotina hiljada, naravno. Nastupa da stvarno teško mogu da se setim svakoga. Ne mogu da kažem da sam imao neku veću tremu na takmičenjima, nego jedino kažem, eto, kad sam bio baš mnogo, mnogo mlađi i kad sam, na primjer, pokušavao da uradim nešto što mislim da bi trebalo tako da se uradi, iako ja lično to ne bih tako odsvirao, mislim, ali to opet ne bi nazvao tremom, nego bi nazvao, da kažem, ono, ne baš sasvim lagodnim osjećajem prema samom sebi, a inače ne da se to čuje ili ispoljava u ovako spolje ili u sviranju, ili ne. Ne mogu da odgovorim, mislim, ne znam, eto. Dobro, imam još jedno pitanje pre nego što čujemo Paganinijevu etidu broj 3. S obzirom na to da ste, govorili smo o doktoratu, o pisanju, o pisanom izražavanju, a takođe s obzirom na to da se mnogi žale kako muzičke kritike više nema kod nas, da li ste razmišljali o tome da počnete da pišete muzičke kritike posebno s obzirom na to da ste pre svega izvođač? Nekada su izvođači pa vrlo bili znam, angažovani ali, u toj sferi. Da li bih to radio? Pa mislim da je najveća umetnost kod kritičara da bude što je manje moguće, da kažem, subjektivan, jel, na primjer, svako ima neki, da kažemo, svoje ukuse. Sad ako kritičar proba da nametne svoj ukus mediju za koji piše i ljudima koji ga čitaju ili slušaju, pitanje je kakvi će to rezultati biti i koliko je to objektivno za nekoga ko tek treba da se upozna sa nečim, da kažem, sviranjem ili stvaralaštvom. Mislim, ako bih mogao da ne otkrivam toliko jasno koliko volim te, da kažem, romantičarske virtuoze svirače na raznim instrumentima, ne samo na klaviru,
te, ne znam, od Horovica, Hajfeca, Toskaninija do svih tih sličnih. Ako bi to mogo, ili ovih današnjih koje sam pominjao, od Volodosa i sličnih, onda ako bi to mogo da kažem u nekoj meri ne favorizujem preterano, onda zašto da nemam, da pretpostavljam da bi neko iskustvo koje imam moglo da to bude, ali ne znam da li bih se odupro tome da pišem šta se meni sviđa, šta mi se ne sviđa, mislim, ljudski. A s druge strane, dosta imam želja vezanih za sviranje i dela koje želim da sviram, tako da ne znam ni koliko bi to vremenski stigo da ispratim. Šta je to što je ostalo kao neka vrsta neispunjenog sna? Pa to se menja, ne znam. Evo danas, toliko ima, toliko ima muzike da... Pa ne znam, evo iskreno ne znam. Znači, gomilu imam stvari koje želim da sviram. Mogu bi da skupim sad odmah još jedno 7, 8, 9 recitala koje bi mogo da nabravim šta bi još želao da sviram. A ima i neke stvari koje sam svirao davnije koje bih želao ponovo da sviram, zato što ih drugačije čujem danas nego nekada. To jest, drugačije osjećam nešto prema njima i mislim da bih trebalo raditi drugačije. Mnogo ima tog, nemam pojma. To je beskrajan posao. Vrlo često i slučajno naletim na neke ili note ili nešto na YouTube-u ili nešto na nekom koncertu. Aha, ovo mi nije palo na pamet do sada. Mislim, realno posao, odnosno profesija kojim se bavim je, mislim da u njoj nema kraja. I generalno svi veliki, da kažem, izvođači na svakom instrumentu su permanentno nešto radili na sebi, istraživali. Niko nije sad stao, ne znam, uzeo je diplomu, na primjer, ili zaposlio se ili tako nešto, pa sad prestao da svira, ili prestao da sluša, ili prestao da vežba, ili prestao da, ne znam, ono... Tako da, pretpostavljam da će tako biti sa mnom do kraja. Bila je ovo Etida La Campanella, Franca Lista, u izvođenju mog današnjeg gosta u emisiji Vreme muzike, pijaniste Nebojše Maksimovića. Sada u pozadini čujemo i Šumanovu arabesku, s koju ćemo se oprostiti od vas, poštovani slušalci, ali pre toga, eto, da ponovimo šta očekuje publiku u Beogradu, ali i u Banja Luci, kada je reč o Nebojši Maksimoviću. Mislite, program ili Vreme? Ili i jedno i drugo. Program je delovi ovoga što smo sad slušali, znači Šuman, arabeska i simfonijske etide i niz listovih dela, Paganini etida, druga legenda, dosta listovih dela, znači bukvalno polovina koncerta. A koncerti o kojima pričamo su Galerija Srpske akademije nauke i umetnosti preko sutra, 23. maja u 18:00, to je ovde u Beogradu. A drugo je Banski dvor u Banja Luci 28. maja, to je idući utorak. Tako, ko nas čuje tamo, ovdje ih pozdravim. Da, za one slušalce koji se možda sećaju, vi ste pobedili u našem ciklusu Klasiku, molim, pre nekoliko godina, i kažite mi samo za kraj, kakvu je vrstu podsticaja to vama pružilo, kada znate da publika glasa pa, i ako sluša? Ako ćemo iskreno, meni su takve neke vrste priznanja mnogo draže nego mnoge, da kažemo, ovako nagrade zvanične koje sam dobio. Tačno se sećam šta je to bilo. To je bilo 2012. Bilo je ovo što se kasnije našlo i na mom albumu, na mom CD-u koji sam objavio za vašu, za RTS kuću, koji se zove Klavirski virtuozite. To je bilo Horovicova obrada Liste mađarske rapsodije broj 2 sa jednog koncerta. I tačno sećam kakav je to odjek bio, da beše nešto enormno mnogo glasova. Da, bio je rekordni broj glasova, da. I u suštini rekao, aha, dobro. To mi je u suštini draže nego mnoga zvanična priznanja koje sam dobio u životu, da. Nebojša, hvala na razgovoru i mnogo sreće i uspeha u daljem radu. Poštovani slušalci, gost današnjeg Vremena muzike bio je Nebojša Maksimović, a iz studija Radio Beograda 2 pozdravljaju vas još i Vesna Tošović i Ana Ćirica.